na temu pravo na hranu ima svako, pokaži kako. Deca preškolskih ustanova i osnovnih škola pišu likovne i literarne radove na ovu temu. Svi radovi treba da dođu, odnosno da se donesu u Zavod za javno zdravlje do 18. oktobra, kada će biti najbolji izabrani i poslati u Institut za javno zdravlje Batut u Beogradu na republički konkurs.